Četiri moja koraka, Luk! Podbacio se pod njega bez obzira i nikada. Ovo je još i stisno. Ovo pitanje. Sam sebi u guzicu. Još 100 metara. Idi krga! Ajmo blago, hajde, zavite. Ovaj tam ne vrlo toga čuje. Ovako. Ne Zorka dole, gore mu! Oće, se nazad! Hajde Zorka! Udri! Zološko mrtvo! Sviraj više da odavljaju. Bravo! Aj sad Dubreve gol!